Sa nama večeras na šestom Lirinom festivalu i Ljubo Kešelj. Ja neću mnogo trošiti reči, reći ću samo izuzetan aranžer, kompozitor, harmonikaš, instrumentalista. Ljubo, dobroveče. Dobroveče. Pa evo šta da vam kažem. Ja sam prvi put na ovom festivalu kao kompozitor. Prošle godine sam dobio od njih, iznenadio sam se kad su me pozvali da mi daju nagradu za nekakav doprinos uopšte narodnoj muzici i borbu za opstanak te neke naše narodne muzike. I bilo mi je drago, normalno, da bi im se na neki način odužio. Onda sam uradio ove godine 4 pesme za ovaj festival na tekstove njihovih tekstopisaca. Pa ćemo vidjeti, ako bude neka nagrada, bit će dobro. Ako ne bude, niko vrište, nema veze. Kažu, važno je učestvovati, a onda ovi drugi kažu, važno je pobediti. Jeste. Ali oni su našli jedan kompromis. Uvek nađu svakom pevaču, po pevaču, svakom nešto dodele. Znaš, ako te za dobar styling, te za zlatni zub, te za... tako da su oni snašli i svako ode sa ovog festivala vrlo zadovoljno, tako da i sledeće godine se ljudi jave i lepo je druženje i tako to. Što se stylinga tiče, tu nemam nikakvih primedbi, zlatan zub nemate, jel tako? Ali imate, siguran sam, 4 dobre pesme. Ne bi ništa da kažem, čućemo na kraju pa ćemo da prokomentarišemo, moglo bi možda da popričamo kad se završi. Ja se iskreno nadam da ćemo se vidjeti posle festivala i da sumiramo rezultate. I naravno očekujem da vam čestitam. Bilo bi dobro. Hvala puno. Ako ne, meni bar pevač. Sigurno, hvala puno. Hvala ti.